Javlja se leteći reporter uživo. Pa kaj je to? I to visibabe padaju s neba. A su možda počele da rastu iz zemlje? Letećem reporteru je zima. Pa kaj je to? Pa nije li proljeće počelo nedavno? Sad prije juče, prekuće, čeće. Pa kaj je to? Visibabe padaju s neba. Ili su odlučile da rastu iz zemlje? Pa smrznit će mi se. Mu, pip. Kaj je to? Abr. Abr, abr. Pa kaj je to? Brr, morala sam se sakriti. Sad više nisam leteći reporter, sad sam sjedeći reporter, jer upravo visibabe, kako vidite, padaju, to jest, ne znam, jer padaju sa neba ili idu iz zemlje brzo. Javit ću vam kada to još malo bolje provjerim. Pa kaj je to? Stvarno jako ruka. Neke crte su do neba se protežu. Pa kaj je to? Ali da hodamo dalje ili da riskiramo život? Sve jače i jače je. Aj. Pa kaj je to? Leteći reporter. Kaj? Pa zar nije proljeće? Pa onda su visibabe sigurno. Aha, u zimu.